Pošto evo, ti si stvario fantastičnu karijeru, toliko je hitova, savremenih si, velikih legend. Ko je tebi negde najdraži? Mislim, ovdje stave neku kao rubriku ili, da vidimo čiji senzibilitet tebi najviše odgovara. Mislim, od pevača s kojima si i radio i s kojima si se i družio. Ja znam da si ti negde izjavio da je to Tozovac. Pa, pazi, po nekoliko, kako sad tražim adekvatan izraz. Znam da je teško, ovo je baš teško. Po nekoliko teško. Parametara odredio bih se kako da ti odgovorim na tvoje pitanje. Evo, sad ćemo pitanje. da ti dam, evo ovako, ja ti dam sad dvojicu pa ti izabiraš koji ti je draži. Okay. Ajmo, jel može, režija? Evo ovako, či Marinko Rokvić ili Ljuba Aličić? Krećemo njih dvojice. Marinko Rokvić. Marinko. Zašto? Marinko je jedan od naših najboljih izvođača i Sevdalinke i novokomponovane muzike i to, okay. To bez dvojbe. Ok. Ostaje Marinko. Idemo dalje. Marinko ili Toma Zdravković? Ovo će biti baš teško iz više razloga. Pa jeste teško. A jel postoji odgovor 50-50? Ne. Nažalost, mora 51-49 bar da bude. Pa onda ipak 51 Marinko. Marinko, ipak Marinko. Ipak. Zbog vokalnih sposobnosti izvođača. Da. Ok. Marinko ili Cune je jedan od naših najboljih interpretatora prave srpske narodne muzike, ali moram da ti kažem ipak i dalje Marinko. Zbog možda širine repertoara izvedbi. Ok, Marinko, Marinko ili Šaban. ovo je baš teško, da. Šaban, naravno. Šaban. Zašto? Mi smo se jako puno družili. To malo ljudi zna. Ja sam umeo, još dok je živeo u Šapcu, ja sam odlazio kod njega, on je bio već zvezda. Ne takva kakva je kasnije postao, ali on je već u startu imao ogroman hit Utjehu, dajte mi utjehu. Ja sam odlazio kod njega u Šabac i provodio kod njega kući u Šabačkoj Mali. Po nedelju dana. Bila je neka kafana, sećam se, kod Memeda. Ma kako ne? U Šapcu. Pa odmah to je tu. Odakle ti znaš Šabac? Pa ja sam Šapac. Pa šta pričaš? Pa smo snimali Šabanovu kuću, sve sam bio to, pa kako ne znam to. Kod Lile i ta ekipa, to je to bilo tako. Kod Memeda bila kafana, tu smo mi odlazili, spavam kod njega kući, mama pokojna nam sprema, ono, klopu, šta znam. I ovo da ti kažem, njegova majka pokojna, je Šabanu, znaš, to je bilo moderno u to vreme čestitati preko radija, odlazak nekom u vojsku, ne znam. Kad je Šaban kretao u vojsku, mama mu preko radija, majka mu preko radija Šapca čestita odlazak u vojsku mojom pesmom. Plastim sutra. Ovo što smo i vidjeli, ovaj smo. Eto kakav događaj, kako je, da. Dobro, idemo dalje, biramo. Da li je to finalni izbor Šaban ili Tozovac? Predosećam da je ovo finale. Pa ja znam, je li ovo finale? Jeste, ovo je finale, da. Znaš šta? Šale, oprosti mi, ali Tozovac. Zašto? Znam da si to izjavljivo, zašto? Tozovac je čovek koji je po meni pravu potpuno promenio percepciju nas narodnjaka. Pre Tozovca nama narodnjacima je bilo predodređeno ono civilno odelo, kravata, strogo izbrijan, naprave ti kredom ovako putaču, stani i pevaj. Prvi je Tozovac uneo malo živosti, malo mangupluka, u dozvoljenoj meri naravno, i izbacio nas iz tog šablona, da tako kažem. A drugo, on je bio odličan muzikant. On je bio odličan tekstopisac. Tekstopisac, kompozitor. Kompozitor, da. Izvođač. I ono što je, kad to sve podvučeš, bio je glavni bedem u odbrani prave srpske narodne pesme. Bravo. To je jasno za plaću.